smo izgubili buket. Trči Josipe, ako ti je život mio! Spašavaj! Spašavaj! Između vas dvoje i na kraju ćemo naravno mi to svi pojeti onak do kraja skup s placom on i na 3-4 sat režemo, smo spremni, evo maknemo se sjene to je skroz spremni, ajde vidimo 3, 4, sat jako, jako